Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović obišla je danas radove u tunelu Predejane na trasi koridora 10 kroz Grdeličku klisuru, u kojem će za vikend početi asfaltiranje. Asfaltiranje u tunelu Predejane počinje za vikend najprije u desnoj cevi, a zatim i u levoj. Rešene su sve kritične tačke koje su postojale na ovom gradilištu i očekujemo da će ovaj tunel biti prva deonica na trasi autoputa kroz Grdeličku klisuru, koju ćemo završiti, rekla je Mihajlovićeva, nakon što obišla radove u desnoj cevi tunela, zajedno sa VD direktorom koridora Srbije Zoranom Babićem i vršiocem dužnosti direktora puteva Srbije Zoranom Drobnjakom. Ona je zahvalila radnicima koridora Srbije i radnicima njihovih izvođača i podizvođača, koji su svakog dana na gradilištu bez obzira na vremenske uslove, i podsjetila da je trasa koridora 10 kroz Grdeličku klisuru trenutno najteže gradilište u Evropi. Tunel Predejane Manajle dug je 1 km i deo je deonice Grdelica Caričina dolina, ukupne dužine 11,8 km. Radovi se finansiraju iz kredita Evropske investicione banke. Ugovorena vrednost radova je 15,2 miliona evra, a izvođač je bugarska firma Alijansa 10. Mi smo danas ovde zajedno prošli kroz jednu tunelsku cev tunela Predejane. Znate koliko je komplikovano bilo još iz aprila prošle godine, koje smo probleme imali. Danas to izgleda potpuno drugačije. Znači, ono što nas dalje čeka jeste asfaltiranje tunela. Dakle, hvala na radu. Naročito hvala na radu koji je stalan, svakodnevan i u ovim, kao što reče direktor, vremenskim uslovima. Dakle, ovde je zima. Dakle, ovde nema lepog vremena, ali ovde se radi. I mislim da je to takođe znak da Grdelicu polako rešavamo sve one kritične stvari koje smo imali. Podsećam još jednom, ovo je najteže gradilište ne samo u Srbiji, nego u ovom delu Evrope. Za mene je važno da mi praktično počinjemo asfaltiranje tunela, to je poslednja faza, naravno i ono uređenje da bi tunel onako lepo izgledao. I ono što je za mene kao ministra najvažnije jeste što je taj kritičan problem koji je postojao zaista završen i što više ovim ovde pozadi završetkom nema nepoznatih više stvari za nas.